Ciao, tu che dici? Ciao, drugari. Ovo è Ana. Ovo è Marco. A ovo je drugi deo radionice en den dini. U kojem ćemo učiti da pevamo ovu pesmu. Koju mi nismo pevali kad smo bili mali. Možda smo i pevali, ali smo zaboravili kakva je to bila melodija, pa smo onda mi izmislili jednu novu. A ako neko od vaših roditelja možda zna kakva je melodija, slobodno nam pošaljite. Jer Bog zna koliko je tu bilo različitih varijanti te jedne te iste pesme, to je sasvim normalno. Da ne bude da sam ja nešto umislio da sam pevao tu pesmicu, nego da je to stvarno bilo. Endendini, sabarakatini, sabarakatikataka, trif traf truf, endendini, endendini, sabarakatini, sabarakatini, sabarakatikataka, trif traf truf, endendini, sabarakatini, sabarakatikataka, elem belem buf, trif traf truf. Endendini, savarakatini, savarakatikataka, elendelem buf, huu, triftraf, truf. Endendini je brojalica koju mi znamo iz svoga detinjstva. Reči su možda nekad nešto značile, a možda nikad ništa i nisu značile. Možda su bile izmišljene na nekom drugom stranom jeziku, pa su onda stigle do nas tako kako smo ih mi kao deca razumeli i tako i izvrnuli i uvrnuli. En, den, dini, sava, raka, tini. Sava, raka, tika, taka. Elem, belem, buf. Trif, traf, truf. Počinjemo. En, den, dini. Jedan, dva, tri, i. En, den, dini. Pa još jednom. En, den, dini. Pa idemo dalje. Sava rakatini. Sava rakatini. Pa još jednom. Sava rakatini. Pa dalje. Sava rakatika taka. Sava rakatika taka. I još jednom. Sava rakatika taka. Belem belem buf. Elem belem buf. I još jednom. Elem belem buf. I na kraju trif, traf, truf. Trif, traf, truf. Još jednom. Trif, traf, truf. A sada to da probamo polako sa onim ritmičkim modelom, sa telesnim perkusijama koje smo naučili prošli put. Tri, dva, jedan i. En, den, dini. Još jednom. Još jednom. En, den. Još jednom. Sava rakatini. Stoj! Da ponovimo sve to još jednom. Možeš sad da se odgledaš. Tri. Jedan. I. Endendini. Endendini. Sava rakatini. Ćemo dalje. Tri, dva, jedan i. Savarakatikataka. Pa još jednom. Savarakatikataka. I dalje. Elem belem buf. Još jednom. Elem belem buf. I trif traf truf. Ima celo od početka do kraja. Mislim da to znači može. Tri, dva, jedan i. Endendini, savarakatini, savarakatikataka, elem belem buf, trif, traf, truf.
E sad kad smo naučili i da pevamo pesmu, sad možemo da probamo da je izvedemo u celom onom aranžmanu. A šta znači aranžman? To znači poređati muzičke delove jednog pored drugog tako da se slažu i da lepo rastu i opadaju. Uglavnom, od početka oni rastu u smislu da postaju glasniji i komplikovaniji i složeniji, a ka kraju... I viši su, sve su viši i... A ka kraju se oni pojednostavljuju i završavaju, ili možda čak na kraju su najkomplikovaniji, ali to niko ne zna. Šta će i kako će biti, jer to sve zavisi od kompozitora ili od aranžera. U svakom slučaju, možete onaj naš aranžman da probate da izvedete ili da napravite neki potpuno drugi i da nam pošaljete. Molimo vas, pošaljite nam svoje snimke kako radite, probate, menjate ili komplikujete ili pojednostavljujete ono što mi radimo, jer nam je to jako zabavno i vrlo nam se dopada, a mi ćemo vas podeliti na našim društvenim mrežama. A u međuvremenu, molimo vas takođe da zapratite naš dole, YouTube gore, levo, desno kanal i da se onda ponovo vidimo u sledećoj epizodi Detlića. Ćao! Ćao!